Nakon 20 godina uspešne novinarske karijere, Brankica Damjanović postala je uspešna spisateljica. Umeđu vremenu je počela da se bavi jogom i postala čak instruktor ove drevne indijske veštine. Razgovaramo o tome da li je joga jedan od načina da se opusti i relaksira. Posle dve decenije rada u novinarstvu, znate i sami koliko je to stresan posao, ja sam u jednom momentu odlučila da više neću time da se bavim. Ja nisam znala čime ću se baviti, ali znala sam za početak šta neću. Mislim da je to sasvim dovoljno bilo. I toga dana kad sam dala otkaz, kad sam napustila televiziju i kad sam došla kući, ja ne znam kojim čudom se tu našao nekakav časopis i ja pogledala, a tamo piše, ne znam, da upisuju nove članove na Akademiji za instruktore joge. Znala sam da je to nekakav znak, pošto sam umeđu vremenu već naučila da pratim te znakove pored puta. Upisala sam Akademiju za instruktore joge, završila i dve godine zaista bila instruktor, imala fantastičnu grupu i sećam se da su naši časovi od sat i po znali da se oduže na 2,5 sata, da prosto nisam mogla te moje devojke da oteram kući, toliko je nama bilo lepo, ali ajde što je njima bilo lepo, pretpostavljam da im je bilo stoga što sam i ja uživala. Naučila sam da dišem, pronašla sam mir, to je ono što mi je bilo jako potrebno posle toliko godina rada u novinarstvu, tako da da, jogi mogu da zakoni zaista, čak čini mi se za sve ovo što sada piše. Sa mojim današnjom gošćom, Brankicom Damjanović, spisateljicom, razgovaramo o tome šta je sreća i šta je nju čini srećnom. To se menjalo kroz godine, jeli, kad sam bila mlada, sećam se da sam želela kad porastem da budem mama i da imam dobru decu. Mislim da je tome poprilično doprinelo jedno moje tragično iskustvo. Kad sam bila devojčica, bilo mi je 12 godina, tada sam ostala bez mame. I zamislite kad i dete sa 12 godina može u sebi negdje da odluči kad porastem, bit ću mama, imat ću dobru decu. I mislim da, eto, ako sam na nešto u životu ponosna, to nisu ni moje knjige, nije to nikakva ni televizijska karijera, iako je i ona bila dobra, bogata i, ne znam, ovenčana jednom nagradom za doprinos informisanju. Ta moja deca su ono što me čini srećnom. Ne to što oni jesu zdravi, lepi, pametni i uspešni, jeli, ako uspehom smatramo to što su dobri đaci, sada već studenti u inostranstvu. Volim što su tu, volim što mogu da ih posmatram i najviše volim kad spavaju da ih slušam dok dišu. Gošća emisije Zdravo jutro je Brankica Damjanović, spisateljica, sa kojom razgovaramo o tome koji je njen životni moto i šta je to što ona savjetuje svojoj deci. Nisam imala ranije, ali kad sam pre, čini mi se, 10 godina otkrila rečenicu Vladana Desnice, podaj mi gospode dnevni obrok samoće, osjetila sam klik u sebi. Da, to je moja rečenica. Podaj mi gospode dnevni obrok samoće. Kad sam sama, onda zaista jesam sa cijelim svetom ili je čitav svet u meni i tek tada mogu da osjetim pulsiranje života i tek tada krene iz mene sve ono što sam možda sve te godine skupljala. Tako da recimo da je to podaj mi gospode dnevni obrok samoće, to je ta samoća koju dobrovoljno biram, u koju odlazim i nastojim da svakoga dana imam barem nekoliko sati potpune samoće. Danas završavam razgovor sa mojom gošćom, Brankicom Damjanović, koja se veoma uspešno bavila 20 godina novinarstvom, a onda postala, mogu da kažem, još uspešnija spisateljica. Razgovaramo o tome koliko vodi računa o zdravom načinu života i da li jede slatkiše. Ja volim slatkiše, a ne volim da jedem torte. I mislim da postoji jedna priča u mojoj knjizi, ne bih ovo mogla bez tebe, zašto ne volim da jedem torte. To je priča koja se zove Žica, pričam o žici kojom je nekada moja pokojna mama mutila tortu. I otkad nema moje mame, ja više ne jedem tortu. Jednostavno mi je torta asocijacija na nju, na taj gubitak, iz toga ne. A što se tiče toga da vodim računa baš o ishrani, ne, mislim da je za zdravlje mnogo važnije kako se osjećamo, da je ono što se vidi zapravo manifestacija onoga što se ne vidi. I kada se govori o zdravom životu, većina nas najprije pomisli, aha, zdrava hrana, dijeta, ne znam, odmah blender i ostalo. Ne, ne, zdravlje počinje od dobrih misli, od ljubavi prema sebi, prema onima oko nas, pa onda to sve bude lako i lepo. Ja jesam zdrava, ali ne zato što sad nešto, Bog zna kako, vodim računa o ishrani, ali vrlo vodim računa o svojim mislima. Dakle, kad nekad, a svima nam to dođe, jel, osjetimo da smo ljubomorni, osjetimo, ne znam, možda i strah ili to, ja nastojim da to samo prođe kroz mene, da se ne vezujem za to i mislim da je tu koren zdravlja, naravno, i sve drugo ne treba podceniti.